perché? Non vedo che la notte qui a Placing con mio tesco. Sveto di reality, kad plačeš, dobijaš fanove i... Ne brini se za čerku, čerke u sigurnoj rukama. To znaš. Marko nije mogu da se brine, ali... Nisi ne očekivalo od njega. Kad izađeš, uzet ćeš svoju čerku, bi zdrav. Ovo je do kuće, nemoj niko te nervira. Niči te mišlja. Ko te nervira najviše u kući? Ne obraćam pažnju. Pa dobro, nakon najviše. To ti je dobro. Ne zanima me ništa. Nadežda, jel? Nije nadežda. Nije zla. Nešto rekla. Nadežda nije zla. Jedino zlo u kući je malo. Meni se skupilo. Kad sam tu noć sanjala sam Kristinu. Koliko dona ti dođe na sve? Došla mi u sani ovako. Ja gledam ovako, ona sedi kao na krevet i gleda televizor i vidjela mene. I zove mama. Zvala sestru to? Ne, mene. Mene zvala mama. Znam da nju zove mama. I sad, ja se ovako trgnem i sna. I pogledam, evo da ja sam vidim nema. Vidim nema. Pa ne, ne. Ne, vidim gde sam ja. Što nisam kući. Što sam ovde. Ovo je klinika neka. Ovo je neka bolna. Sad sam pare na više, pa štete neko zavode. Nemoj da se te rećeš, nemoj da se nerviraš. Sve će to biti dobro. A šta si posjetila? Pa nije, samo kad je došla majka. Da je volila kod lekara da je dobro i da merili kilažu 15 kilo i da je sve u redu. A sad nema ti poziv, nema ništa, bi odio neki poziv da se čuje sa Marka i da vidim jel je bio tamo da čujemo njega kako je, da se ne sikiram. Uglavnom, ništa je ne fali sigurno i nije ni gladna, ni ti je ladno, toplo joj, ima ljubavi dovoljno. Kad ti izađeš, posjetit ćeš se svom djetetu, ovdje ćeš zaraditi novac. Da. I prestani da navodiš na tu temu, dođeš da se jebeš, prestala se zadnjim mjesecima, ne pričaš to više. Ne, mišljam o tome, ne. Ti nisi došla ovdje radi toga, ovdje se zna ko je došao zbog toga, ti si došla da zaradiš novac za svoju čerku i da je pomogneš. Došao Bane da mi priča nešto ko... Marko, to nije pošlo za rukom. Što nisi rekao kad ti maca skidao djelo, to pokazuje kakva je ona osoba, ne ja. Ne pokazuje kako sam ja osoba, nego pokazuje kako je ona. Da ona ne može mene da gleda očima, to se vidi. Viktorija, optužena si za ubistvo iz nehata. Optužena si za... I lako je da udaraš na divnu koja je slaba, koja ne zna da se brani, koja plače i... I padne u depresiju. Nemoj ništa se nerviraš. Ja sam tu uvek kad ti treba čašica razgovora. I bilo šta da ti treba, ja sam tu. Nemoj ništa se brineš. Kristina je sigurno dobro i nema razloga što se nje tiče da brineš. Naravno da si je poželjela i treba da brineš o svoje čerke i da razmišljaš. To je jedino što treba da te okupira trenutno u životu. I ona je cilj. Cilj da je izvedeš na pravi put i da je odhraniš kako treba. Ovo ostalo je sve manje više bitno, prolazno. Ovi ljudi ovdje neće postojati za tebe. Neće da vidimo da niko kad izađe. Eto. Ko zna ćeš vidjeti i Marka, mislim. Šta te briga za bilo koga? Ako ti čeka, čeka. Ne, Marka ću da vidim kad izađem. Tamo će da idem kod njega. Mislim, ovo Marka. Da? Mi će da se vidimo iz svoje kući, hvala Bogu. Ne, mislim sam na Janjuševića. A, njega, pa teško. A možda na Face, ako... Kad bude napravila novi, to će bude moj Kristin zajednički. Hoćeš pisati? Kome ćeš se pisati? Prvo ću se čuti sa Rudara, pošto imala sam odnos dobar s njim, kao brat mi bio ovdje.